Wow, izgleda jako dobro. A šta ti imaš, Mike? Ovo je kola. Blago meni. Čini se da sam dobila super kiseli žele. Brojalica će odlučiti ko će biti prvi. Ja sam pobedio, znači da ću biti prvi. Obožavam kolu, ali još nikada nisam probao žele sa takvim ukusom. Sviđa mi se. Ovo je prosto nevjerovatno, devojke. O, da. Ne mogu da se zaustavim. Šteta što sam tako brzo sve pojeo. O ne, ruka mi se zalepila za flašu. Hajde, otkači se. Šta da radim? U redu sam. O, flaša je otpala. Super. Kija. Hajde, sad si ti na redu, Nikol. Dobro, sad ću probati. Oho, kako kiselo! Ups, baš nezgodno ispalo, izvinjavam se. Jane, nastavi. Super, ja sam već mnogo gladna. O, pogledajte kako lep žele imam. Neverovatno. Kakav je ukus. O, divno. A šta se to čuje? O ne, pčele, odlazite odavde. Nemate šta da radite ovde. Izgleda da ću morati da koristim specijalno sredstvo. Odletele su, odlično. Bravo, Jane. Hvala, sad me niko neće sprečiti da uživam u ovom divnom želeu. O, kakvo zadovoljstvo. O, predobro. Šta je bilo? Jane, ne želimo da te plašimo, ali okreni se. Mamice, ovo je čekić od pčela. Moja glava. O ne, pčele, vratite mi med. Pogledajte, dobio sam pucketave bombone. A ja imam žele sa ukusom sladoleda. Ja se uopšte ne radujem svom poklonu. Ja imam žele sa ljutom paprikom. Dobro, pošto se svi plaše, onda ću ja da počnem. Izgleda zanimljivo. Kakav je ukus? Prelepo. Pucketave bombone su napravile žurku sa vatrometom u mojem ustima. Želim da taj osjećaj traje zauvek. Baš mi se sviđa. Hoćeš možda da se zamenimo? Već je kasno. Čini se da sam preterao. Šta se dešava? Oho, lepota. Da, to je mnogo lepo. A ko je sledeći? To ću biti ja. Ovaj žele čak i po boji podsjeća na sladoled. Samo što mnogo bolji i duplo ukusniji. O, da. A hoćete foru? Gledajte. Sad sam ja, princeza Elza. Hoćeš da se zamenimo? Izvini, Nikol, ali svoj žele ne bih menjala ni za šta, jer je neverovatno ukusan. Ali sam se smrzla. O ne! Jane, jesi li dobro? A mamice, ona se potpuno zaledila. Moramo joj hitno pomoći. Ugreću je fenom. Nikol, hvala ti puno. Šta bih ja bez tebe? Super! Evo i mene, sklonite se, imam vatreni blaster! Nemoj! Pa dobro, ko je sledeći? O, Nikol, ostala si samo ti. Da? O Bože, koliko ovdje ima paprika i sve su veoma ljute. Uopšte ne želim da ih jedem. Dobro, šta da se radi? Odgrišću jednom i dosta. Kako se plašim. Naježila sam se. Ups, čini se da ću sada da puknem. Moram da stignem do najbližeg bazena. Skačem! Kakvo olakšanje! Sad sam u redu. Žele sa ribom, samo ne to. Ja imam žele oči, cool. Šta može da bude bolje od žele sa Skittles bombonama?
mnogo meni. O, i Mike je imao sreće. A Jane neće biti ni malo lako. Ne plači, lepotice, suze neće pomoći. Hajde, mi verujemo u tebe, uspećeš. O ne, kako velika flaša. Kakav užas. Da li zaista moram da pojedem sve to? Nevjerovatno. Joj, povratit ću, a još nisam ni probala. Fuj. Užas, jadna ti. Da, zamislite kako je meni. Dosta mi je. Mike, hajde, počni ti. O da, vrlo rado. Hej, zašto neće? Dobro, imam bolju ideju. Hej, ja! Opet neće. Ako tako, moje glava. Uspelo je. Ja sam jak. Sada mogu probati. Kako ukusno. Da. Hoću i ja. Hej, bolje probaj svoj žele. Dobro, kako kažeš? Super! Moj žele je prelep. To je prosto nevjerovatno. Yummy. Zadovoljna sam. A šta se ovo dešava sa mnom? Da li mi se čini ili moja koža postaje šarena? Ljudi, da li vi to vidite? Cool. Daj nama da probamo. I ja hoću da postanem šarena. Yummy. Wow, pa ovo je super. Šta? Žele sa brokolijem? Šalite se? Ja imam sa fantom, super. Ne mogu da verujem, ovo je marshmallow. Kako smešan poklopac. Izgleda da je isto želeja. Ovo je cool, devojke, pogledajte. Imam žele flašu. Kako zabavno. Kako se smešno trese. Ups. Pa eto, od moje flaše skoro ništa nije ostalo. Ovo je ukusniji nego što sam mislio. Jane, hajde sad ti. Hajde, kukavice. Meni se povraća samo od pogleda na ovu flašu. Smislila sam. Napravit ću od nje koktel da se ne mučim. Čaša je tu. Nedostaje samo vatre. Ma ne plašite se. Već sam završila. To je to. Ostalo je samo popiti. O, ne. Nije mu se poboljšao ukus. To je i dalje odvratno. Ne mogu više. Dobro, svi su već probali svoj žele. Hoću i ja. To je mnogo ukusno. Ideja. Napravit ću žele rezance uz pomoć ovog teniskog reketa. Da, gledajte. Odlično mi ide. Super. Imam čak i štapiće za jelo. A mogu početi da jedem. Gledajte kako se smešno trese. Da probam. Super. Ovo je top. To je genijalno. Wow. Žele sa žvakom. A baš sam imala sreće. Samo nemojte da mi kažete da je ovo žele sa psećom hranom. Užas. A ja imam žele sa nutelom. Super. Samo Mike nije imao sreće. Da, veoma smešno. Hajde, počnite već. Ja sam spremna. Istisnut ću malo i probati. Kakav užitak. Zanima me koliko veliki balon ću moći da naduvam od ove žvake. Ideja. Sklonite se. Šta si smislila? Jane, hajde, sipaj mi žvaku u usta. Šta više? Dobro, zvuči zanimljivo. Sad ću otvori usta široko. Sad ću i ja da probam. Slatko. Imam toliko žvake u ustima da jedva mogu da je sažvačem. Ali nema veze. Sad
ću vam pokazati pravi show. Gledajte! Ого! Neverovatno, Nikol! Wow! To je bilo cool! Hvala. A sad je red na Jane. To, ja obožavam Nutellu, a žele sa takvim ukusom je još bolji. I čini mi se da sam smislila nešto zanimljivo. Ako uzmem tost i namažem Nutellu, mogu da napravim veliki sendvič. O, da. Šteta što su se tostovi tako brzo završili. Dakle, vreme je da probam. Neverovatno. Ona nije normalna. Ne mogu da se zaustavim. Ovo je predobro. Mike, nastavi. Okay. Osjećam da će biti zabavno. Vama će možda i biti, ali meni uopšte neće. Kako odvratan miris. A izgled je još gori. Sad ću da probam. Čekajte. To je ukusno. Nisam očekivao. Mike, jesi li dobro? Skloni se, to je moje. Izgleda da je Mike poludeo. Ne plaši se, mali. Neću nikome dati svoje žele. Ovo je čudno, ali okej. Devojke, odvukli ste nas u challenge. U redu, ja prva otvaram sef. Cool, dobila sam milkshake od Snickersa. Ali kako ga piti? Šališ se? Samo treba otvoriti poklopac. Ups, kako se ja nisam setila toga. Mogu li da probam? Naravno da ne. Ovo je moj koktel, ja ću ga popiti. Osim toga, previše je ukusan da bih ga dala nekome. Cicija, sad ću te naučiti pameti. Ako je koktel tako ukusan, neka bude na tvom licu. Eto ti. Šta si uradila? Sve si prosula. To znači da nemam šta da pijem. To nije fair. Sad ja otvaram sef. Riba? Zašto neko dobija koktel, a ja ribu? Ne, tako odvratna i smrdljiva. Fuj. Drže je dalje od nas. I jedi je brže dok se nismo ugušili. Ako povratim, vi ćete biti krivi. Jao, odvratno. Ne, nema šanse da pojedem to. Ali moraš. U redu. Oho. Jao, muka mi je od jednog pogleda na nju. Odvratno. Zašto ste me naterali da pojedem to? Sklonite to od mene. Što se ti smiješ? Bolje otvori svoj sef. Slažem se, vreme. Je li to sve? Samo jedna Skittles bombona? Mora da je jako ukusna. Ne, obična bombona. Čudno. Oho, šta ti se dešava? Devojke, pogledajte. Imam osip. I neobičan, već sladak. Super. Sad imam beskrajnu količinu Skittles bombona. Mogu li ja da probam? Naravno. Ukusno. Kate, hoćeš i ti? Ne, to je gadno. Super, to je stvarno najbolja bolest. Kate, probaj, šta ti je? Ma ne, neću. Fuj, odvratno. U drugoj rundi ja prvo otvaram sef. Oho, baš lepo iznenađenje. Još nikad nisam imala toliko igračaka. Oho, ovo nisu obični popiti. Od marmelade su. Devojke, da li ste ikada vidjeli tako nešto? Ne. Jesu li ukusni? Naravno, prelepi su. Želim da pojedem svaki popit najbrže što mogu. O, da. Jao, i mi bi htjeli da probamo. Pretpostavljam da Kate neće biti protiv da zagrizemo malo od njenog popita. Mislim da neće. Hej, protiv sam? Nemojte ni da pipate moju hranu. U redu. Šta mene čeka u sefu? Bolje da to nisam znala.
više na svetu se plašim crva. Zašto mi takva kazna? Tebi? Zašto je meni takva kazna? Skinite to sa mene, molim vas. Tako je, pala mi je na pamet odlična ideja. Mali usisivač će spasiti Kate. Hvala Bogu. O ne, jednog crva niste sklonili. Kojak, gde? Tačno iznad usne. Ups, stvarno sam propustila jedno. Kate, pusti usisivač, prestani da ga ljubiš. Gotovo, moj posao je završen, svaka mi čast. Jao, Kate, da si videla svoje usne, izgledaš kao žaba. Nije se lepo smejati tuđim problemima, zbog toga ćeš morati da pojedeš crve. Šta ste uradili? Kakav užas, prokletstvo, sklonite ih od mene. Fuj. Hajde, gledaj šta ti imaš u sefu. Pogledat ću. Oho, tu je neki napitak. Nadam se da će me učiniti najlepšom devojkom na svetu. Kakav čudan osjećaj. A? Šta mi se dešava? Molim vas, pomozite mi. Kakva sam mala. Podignite me. Kako je slatka. Želim da je pomazim. Oho. Sad sam najmanja devojčica na svetu. Ima i svoje prednosti u tome. Naprimer, sad je popit Kate za mene obična trambolina. Baš je slatka. Sad ću da je pomazim. Hej, boli me. Vidi šta si uradila sa mojim prstom. Platit ćeš za ovo. Kate, da li i ti želiš da vidiš borbu između male devojčice i crva? Mislim da će biti veoma uzbudljivo. Hajde, hajde. Julie, navijamo za tebe. Nadam se da će izdržati. Da, tako je. Da, udri ga. Da, bravo. To, najjača Julie opet pobedila. Julie, čestitam, to je bilo moćno. Devojke, bez vaše podrške ne bih uspela. Šta me čeka ovog puta? O ne. Sirovo meso definitivno neću jesti. Devojke, izvinite, ali to je već previše. Evo ti tanjir. Prijatno. Baš ste zli. To nije meso, već neka guma. Ne mogu ni da zagrizem. Dosta mi je. Mislim da nož i viljuška bi trebali pomoći. Jedi. Ups, malo sam preterala. Sad mogu čak i tanjir pojesti. U redu. Uj, ljudi nisu džaba smislili pržiti meso. Sirovo je nemoguće pojesti. Muka mi je od jednog pačeta. Više neće ući u mene. Julie, otvori svoj sef. Da vidimo. Oho. Unutra je čarobni štapić. Cool. Pitam se šta mogu dočarati sa njim i kako to uopšte radi. Samo je zavrti. Udaraju me. Mislim da sam naučila. Za malo me nisi spalila. Vidiš šta si uradila? Kako te nije sramota kvariti tuđe stvari? Štapić je za sve kriv, nisam ja. Ups. Čak i mene može da povredi. Hajde da je stavimo na sto dok svi nismo izgoreli ovde. Kate, otvori sad ti sef. Da, tako je. Jedva čekam da vidim šta je unutra. A unutra je sladoled. Daj nama da probamo. Sklonite ruke. Dobila sam samo jednu kantu. Tu nema mnogo. Dakle, sve je moje. Takva kašika je očigledno mala. Treba mi nešto veće. Sad idemo. Nema ništa bolje od sladoleda po letnjem danu. Daj da ga bar liznemo. Ne, sklonite svoje jezike. Cicio? Kate, šta ti se desilo?
Smrzla si se. Znam kako da je zagrejemo. Štapić će pomoći. Thank you. Devojke, hvala vam puno. Bez vas bih ostala ledena za uvek. A ovako samo gorim. Stanite, šta? Pa ja gorim. Ovo je odlična prilika da spremim svoje meso. Pečeno meso ću rado pojesti. Taman sam ogladnila. Kate, tvoja vatrena glava me je spasila. Ukusno. Spremila sam stvarno ukusno meso. Hvala, Kate. Vreme je da saznam šta me očekuje ovog puta. Oho, Nutellu svi vole i ja nisam izuzetak. Hej, vidiš šta si uradila? Nije problem, sad ću popraviti. Hej, boli me. Prestani da bacaš po klopce. Neću više. Sad ću samo da jedem ovu prelepu Nutellu. Julia, ti možeš samo da sanjaš o njoj. Stigla sam da probam. Kakvi ste vi cicije? Ali zapravo sam i ja dobila kap. Baš ukusno. Jo, devojke, imam problem. Ruka mi se zaglavila u tegli. Pomozite mi da izvučem. Šta sve nećeš uraditi za drugaricu? Neka je veoma pohlepna. Hajde, skidaj se. Ostalo je još malo. Konačno. Op, čak i malo Nutelle je ostalo u tegli. Taman za nas. Hvala puno na pomoći. Mislila sam da ću morati da živim sa teglom na ruci. Ostalo mi je. Kate, šta sediš? Otvaraj sef. Ne sviđa mi se miris. O ne. Unutra me čeka pača gadnog i smrdljivog sira. Devojke, to je iznad moje snage. Mislim da ćemo ti, Julia, pomoći. Naravno, pomoći ćemo ti da staviš sir u usta. Jao, ne. Nije mi dobro. Devojke, to je bilo odvratno. Za malo nisam povratila. Julie, a šta je u tvom sefu? Da, i mene baš zanima. Oho, to je izlaz. Napokon smo slobodni. Wednesday, izgleda da je ovo neki ludi eksperiment. Ej, pustite nas! Inače ću ja vas prebiti. Wednesday, samo pogledaj koliko ovdje brava. Nikada ih nećemo otvoriti. Jao, šta da radimo? Smiri se, ne paniči. Šta je to? Oho, nevjerovatno. Koliko lepih balona. Sviđa mi se to. Veoma zabavno. Izgleda da znam šta da radimo. Moramo staviti ove kacige i probušiti balone. Kako ti se sviđa? Jel mi dobro stoji? Let's go! Hajde već probuši prvi balon. Da, naravno, sad ću. Jao, šta je to? Fuj, tamo je nešto odvratno i ligavo. Aj, to su neke oči, nadam se da nisu pravi. Odvratno. Hajde, Wednesday, sad ti. Dobro, ja nemam problema s tim. Probušit ću ovaj roza balon. O, ne. Šta je to? Je li to mleko? Da si videla sebe? To je jako smešno. Hoću da te podsjetim da si sad ti na redu. Dobro, neka bude ovaj. Šta je to? Je li to brašno? Zabavno. Da li si videla šifru, jeli? Šifru od brava? Ne, nažalost nisam. Ne, stani. Imam loš predosjećaj. Probuši bolje onaj balon. Dobro, poslušat ću te. Šta je to? Fuj, perje, odvratno. Enid, pogrešila si. Imaš lošu intuiciju. Onda ću probušiti ovaj balon. Wow, kako zabavno. Vidiš šta je to na podu? Da ni možda šifra od brave. Konačno. Hajde brže da skinemo prvu bravu.
1, 3, 5. Yes! Da, uspela! Dakle, rešili smo se prve brave! Cool! Juhu, šta je to bilo? Mamice, plašim se! Odvratno! Povratit ću! Neću da mu prilazim! Jao, kao i uvek, sav prljav posao moram ja da radim. Čekajte, samo što sve ovo miriše veoma slatko i podsjeća me na čokoladu. Prelepo. Oh my god! Wednesday! Šta ti je? Šta to radiš? O da, to je Nutella. O Bože, kako je ukusno. O da, rado ću pojesti sve to. Ne mogu da se zaustavim. Mamice, ti nisi normalna? O, izgleda da sam našla ključ. Da, evo ga, svaka mi čast. Enid, sviđaš mi se mnogo više kad si u nesvesti. Dakle, vreme je da se rešimo druge brave. Da vidimo da li odgovara. Da, uspela sam. Ekstra. Hajde već ustaj. Šta je bilo? To je naš sljedeći zadatak. A šta moramo da radimo? To je neka kutija. Plašim se, Wednesday. Hajde bolje ti, molim te. Jo, kako me nerviraš. Dobro, sad ću. Mamice. Jo. Šta ti je? Da li si nešto videla? Da, nešto mnogo lepo. Onda ću ja da ubacim ruke tamo. Dakle, šta je tamo? Čekajte, da li su to bombone? To je nešto živo! Ne, samo ne insekti! Ajoj! Wednesday, gde si? Ne vidim te! Gde je nestala? Ajoj! Da li ću morati ponovo da stavljam ruke tamo? Pronašla sam ključ! Super, bravo. Verovala sam u tebe. Dakle, odlično. Treća brava već nema. Računaj da smo skoro slobodne. Svaki put se plašim. Šta je ovo, Wednesday? Očigledno treba povući. Ali neću da rizikujem. Hajde, bolje ti. Dobro. O, šta je to? Grad od bombona? Mrzim te boje. Zašto nisu crne? Super! Ja obožavam bombone. Da, ja sam u slatkom raju. Prelepo. Dođi ovamo. Hajde da proverimo šta ti imaš. Nadam se da će to biti nešto mnogo ukusno. Recimo kola ili Nutella. Šta je to? O ne! Dobila sam zemlju! Ozbiljno? Ne, ona je gorka i odvratna. Uj! O ne! A tu su još i crvi. Sklonite se sa mene! Ma, smiri se. Njih više nema. Čekaj! O, zato ima ključ. To je dobro. Bravo, Enid. Svaka čast. Hajde da skinemo četvrtu bravu. Uspelo je! Odlično! Idemo dalje. 3, 2, 1. Zatvori uši. Dobro. O, kako zanimljivo. To su neka vrata. Pitam se šta je za njih. Kuc, kuc, ko je tamo? Nema nikoga. A možda se ključ krije ovdje. Okay. Hajde da počnemo sa vrha. Okej. To su mehurići od sapunice. Ja ih obožavam. Kakva lepota. Super. O ne, ostavite me na miru. Marš, fuj. Dovoljno je bilo. Dobro, onda sad ti otvaraj vrata. Okej, da vidimo. Je li to samo boja? Ja sam mislila da je to krv. Oh my god! Pomoć!
Tvoj ključ se našao. Odlično. Eni, vidi. O, ključ! Odlično! Dakle, to je već 5. brava. Odlično. Skoro ćemo izaći odavde. Da, to! Wednesday, bolje da se umiješ. Fuj! Oh my god. O, šta je tamo? Hajde da vidimo. Opa! A moramo da popijemo koktele. Pa to je super. Dakle, jedan treba da bude jako opasan, a drugi veoma ukusan. Hajde, papir, kamen, makaze. I ja sam pobedila, znači da ti prva probaš. Kreni! Jao. Mamice. Ovo đavolje piće mnogo ljuto. Ja odustajem. Hajde, pij sada ti svoje. Dobro. A šta sam ja dobila? Meni se sviđa. To je neki koktel sa kulicama. Gledajte. O, da. To je baš slatko. Oduševljena sam. Hoću da popijem sve do kraja. Žao mi je da te razočaram, Wednesday, ali ključa ovdje nema. Nemoguće. Daj da vidim. Kakvo razočaranje. Znači, morat ću da popijem svoj koktel. Kako odvratno. Fuj. To je veoma ljuto. Skoro sam završila. Hajde još malo. Jao. Nije mi dobro. Smiri se. Pazi. Treba hitno ugasiti ovaj požar. Fuj, kakav smrad. Nadam se da će to pomoći. Ja, fuj, Enić, šta si uradila? Šta će mi ta kanta za đubre? Ali to je pomoglo. Čekaj. Čini mi se da osjećam ključ. Da, dobro je. Let's go! Ne zahvaljuj. Idemo što pre. Da, hajde. Sve u redu, ne brini. Nisam brinula. O, da. Ostale, posljednja brava. Oho, šta je to? Ovdje ceo set mojih omiljenih rastvora. Ne diraj, ovo je opasno. A to liči na uputstvo? Wednesday, možda se ti razumeš u to? Naravno. Aha, sve jasno. Dakle, vreme je da se izvede novi eksperiment. Potrebna mi je tišina. Moram se koncentrisati. Okay. Treba mi suza veštice. Odlično. A sada šmrklja goblina. Daj mi. Gde je ona? Možda će patkica odgovarati, jeli? Rekla sam, šmrklja goblina. Pa ne znam o čemu pričaš. Imam papir, izvoli. O Bože, ovo ni to. Ni ovo, šta će mi banana? Evo je. Izvini. Zapamtit ću. Dakle, sljedeći sastojk. Mama mi je, šta radiš? O ne. Eni, šta si to popila? Ovo je napitak koji će te pretvoriti u... O ne, samo ne to. Koliko još da sedim ovdje? Pustite nas odmah! Možda ćete uspjeti. Sklanjajte rešetku! Sloboda! Tu! Hajmo, Wednesday!